I evo, dogurali smo do rubrike koja se zove Stolica istine, koju mnogi obožavaju. Ja verujem većina, na njoj se večeras nalazi jedna zaista velika, velika, velika zvezda koja peva već dugo i još će dugo. Nekad su je zvali Kraljica tuge, pa onda nešto oko Jorgovana, pa Ne kunite crne oči, pa već se zna ko je to, naravno. Onda ima jedna pesma, Ja u bedaku, ti u medaku ili tako u meljaku, šta ja znam. U svakom slučaju, među nama je, zamislite, Vesna Zmijanac. Hvala za ovolike aplauze i u Vesnino ime i u ime svih nas. Dakle, Veki, jel mogu da te tako zovem? Može, Dušo, kako ti kažeš. Ljubite tvoj Miće i dobrodošla i dobroveče. Hvala, Miće, što me ljubiš. Bolje vas našla sve ovde u studiju, publiku koja je divna. Konačno ja na pravo mesto, a? Ti je na ti stoji ova stolica. Baš mi je mi stoji. Da. Da. Električna je, mislim, malo svetli. Običaj onaj ko sedi na toj stolici da se prvo predstavi, dakle dan, mesec rođenja, eventualno mesto, znači, rođenja i tako dalje. Znači, Vesna Zmijanac, 4.1.57. godine, rođena u Nikšiću, porasla svuda po svetu, otud je ona pesma Tanko svileno, plavo, belo, crveno i tako dalje. Lepo. Dakle, očigledno još nisi počela da kriješ godine, a i ne moraš, zašto bi krila? Ne, nikad. Reci mi, gde živiš trenutno i koliko vas ima u kući? Trenutno, pa ovako kako mi je Saša napakovao emisiju za emisijom Dan za danom, sam u Beogradu, inače živim na planini, sama. Ponekad dođete vi u goste, kolege, koleginice. Nikolija je naravno u svakom slobodnom trenu tamo, to bi bilo to. Dakle, na Bukulji, ili tako? Da. Je li to lepa kuća ovako, skromna? Pa nije baš skromna, ali je lepa. Imaš bazen? Ne, nisam htela Beograd da selim na Bukulju. To je jedna drugačija kuća. Dobro. Da li sjećaš da li sjećaš ko te je otkrio, mada je to bilo davno? Svaki ima nekog svog otkrivača. Da. Bio je to Predrag Vuković. Vukas iz Čačka i ja mu se zahvaljujem i puno nas, puno velikih zvezda je Vukas otkrio, kasnije napravio Anu Bekutu, koleginicu između ostalog. Jedino meni nikad nije dao ni jednu pesmu, a otkrio mi, našo me. A ko je pravio pesmu ono Vetar duva oko kuće? To je radio Doce Ivanković. Doce Ivanković je oteo Vukas u mene. To je bilo pre jedno 24 godine. Pa, boga mi, malo više, pre 27. Sedam, izvinjam se za ovu malu grešku. Sad ne nešto reci, zašto pevačice vole političare, naročito dok su na vlasti? Pa ja bih pre rekla da oni nas vole. Znate, kad dođete u situaciju ili kad postanete već političar, možete šta hoćete, to je vlast. E onda im samo još fali da zapevaju, onda bi voli i da pevaju, pošto to ne znaju, onda vole nas koji pevamo. A da li je istina, ovo je malo tugaljivo pitanje, da je jedan tvoj kolega pevač hteo da se ubije zbog tebe? Pa nije jedan, bilo ih je više. Više? Malo više, da. Ali ja znam jednoga koji je hteo da skoči sa mosta, već je bilo gotovo, pa su ga spasli u poslednji čas. Pa čim nije skočio, znači da nije hteo. Znate već. I sad... Sad ovde moram da pročitam da bi bio tačan, na omotu tvog najnovijeg CD-a piše: Supervizor je zlatousti grof od Bukulje. Da li je to neki čovjek ili je to neka šifra ili pseudonim? To je mala pakost mene i moje koleginice Mire Škorić da Žiki, našem kolegi, porasturamo sve devojke, pošto on ima
jedno 15-20 devojaka i sve pate za njim. Onda je, ja sam izjavila u novinama to što sam izjavila, a Mira mu izbrisala sve u telefonu, imenik kompletan. Tako da je bio očajan. A ovo je bio šlag na tortu, onako. Posle ovog i žena će da ga ostavi. Koristim priliku da pozdravim Žiku. Hvala i Žiki. Grofa od Bukulje. Grofa od Bukulje. I sada pređemo na pevanje. Šta si odlučila večeras da nam pokloniš? Koju pesmu? Večeras ću pevati jednu pesmu koju nisam pevala. Znači, do sada smo čuli tri pesme moje sa novog albuma, a album je ceo dobar. Ja moram da pevam sve pesme. Saša to ne voli. On voli tako da gura jednu, a ja bi svih devet ako je moguće. Evo, on se reže ovako u srce. Pesma se zove Nema više mog čoveka. Autor Perica Simonović i Vesna Petković ovog puta, da ne zaboravim ime, pošto je plakala onda kad smo pogrešili ti, ja, to jest ja ti dodao. Da. Tekst, pisala je tekst, a Perica radio aranžman i melodiju. Po meni jedna od najboljih pesama na ploči. Da proverimo, dakle, Vesna Zmijanac. Hvala.